Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji je nekako, i pored toga što je bio jako potresan, ostao u zapečku zbog svega onoga što nam se nažalost desilo u nekom skorijem periodu pre ovog događaja. Zapravo događaj iz škole Ribnikar i masakr koji se desio u Mladenovcu, ovaj događaj je nekako stavio u drugi plan, a o njemu se mora pričati i on ne sme biti zaboravljen. Naime, 14.6.2023. godine oko 19 časova u beogradskom naselju Banovo Brdo pronađen je 9-godišnji dečak koji je ubijen, a radi se o Iliji Jaramazoviću. Ko je ovaj 9-godišnji dečak? Ilija Jaramazović rođen je 6. marta 2014. godine u Beogradu. Njegovi roditelji su bili Dragan Jaramazović i majka Marija Branković. I otac i majka su bili policajci koji su radili u Beogradu, svako u svojoj upravi. Otac je radio u Beogradskoj brigadi na Banovom Brdu. Rođenje ovog dečaka je krunisalo vanbračnu vezu ovo dvoje policijskih službenika koji su se upoznali godinu dana ranije i koji su obožavali Crvenu zvezdu. Da li je ta ljubav prema Crvenoj zvezdi dovela i do poznanstva ovo dvoje mladih policijskih službenika, ja to sada ne znam, ali moguće je da je tako bilo. A ko su zapravo roditelji ovog malog Ilije? Majka Marija rođena je 1980. godine u Majdanpeku. Ona je tamo završila osnovnu školu, najverovatnije i srednju, i odrasla je u klasičnoj radničkoj porodici, kakav i jeste Majdanpek u celini. Živela je sa ocem, majkom i bratom. I još kao devojčica bila je muškobanjasta. Volela je fudbal, volela je da igra muške igre, recimo klikere, da igra fudbal, i maštala je o tome da jednog dana postane vojnik. Zapravo ona je htela da upiše srednju vojnu školu. Međutim, njena majka Slavica, najverovatnije zbog dešavanja u južnoj srpskoj pokrajini Kosovo, nije nikako želela da ona bude pripadnik Vojske Srbije. Smatrala je da ova devojčica treba da se bavi nekim drugim poslom koji nije tako opasan. Marija je oduvek maštala da radi posao u uniformi i posle oktobarskih promena 2000. godine nastupile su promene u svim strukturama društva, pa i u policiji. Od Evropske unije zahtevano je da određeni procenat pripadnika MUP-a bude ženskog pola. I naravno, MUP je organizovao doškolovavanje velikog broja devojaka. I za tu prvu generaciju žena, odnosno devojaka, koje su pristupile MUP-u, bila je i Marija. S obzirom da je dobro prošla psihofizički test, ona je poslata na školovanje u Sremskoj Kamenici. Tamo je bila godinu dana, završila je policijsku školu i kao jedna od boljih učenica raspoređena je u najvećoj policijskoj upravi, zapravo u upravi grada Beograda. I to ne u bilo kojoj, nego u saobraćajnoj upravi. Njena matična stanica bila je saobraćajna policijska stanica Zapad na Topčiderskoj zvezdi. Od samog početka Marija je pokazivala izvrsne rezultate. S obzirom da je volela da radi posao kojim je počela da se bavi, rasporedili su je u centar grada. Mnogi se od nas sećaju nje kao jedne markantne i lepe policajke koja je radila na uglu Pop Lukine i Brankove ulice. Zapravo, to je jedna od najprometnijih raskrsnica u Beogradu. Marija je bila odličan policajac i ona je zaustavila kompletni saobraćaj da bi prevela kucu sa malim štencima.
Naravno, odmah su izašli neki taksisti koji znaju, boga mi, nekada da budu i prgavi, čak i prema policajcima, ali ovog puta oni su se smejali, onako odobravali su taj gest i aplaudirali su. Izašao je i vozač GSP, a i svi putnici iz autobusa, i tu na uglu Brankove ulice i Pop Lukine razlegao se gromoglasni aplauz. O ovome su saznali svi taksisti u gradu, zato što su oni odmah putem svoje radio veze obavestili svoje kolege kako ima nova policajka koja je tako fina i koja vodi računa i o životinjama. Taksisti koji su radili tada u smeni došli su da bi pozdravili ovu devojku koja je tu radila tako što su prolazili i svirali u znak pozdrava. Postala je zaštitno lice ovog dela grada. I naravno, izašla je i televizija da bi snimila ovu devojku. I dok je jedna TV ekipa snimala intervju sa Marijom, prišla je jedna starija dama i rekla je: Mako, da li bi mogla da te zamolim da posle smene, kada odradiš, odneseš moj ceger koji sam ostavila u piljari, jer ne mogu da ga odnesem do kuće. I Marija je rekla da, naravno. Kada je gospođa otišla, voditeljka je pitala policajku, zapravo Mariju: izvinite, vi poznajete ovu gospođu? Kaže da, to je jedna dama tu iz komšiluka i pošto ne može da odnese stvari kući sa pijace, ja joj stalno odnesem do stana. To je prosto izazvalo oduševljenje. I dok su oni i dalje snimali intervju, naišao je jedan čovek sa štakama, mahnuo je Mariji i rekao je: Marija, molim te, možeš li me prevesti preko ulice? I Marija je otišla i prevela je preko ulice i tog čoveka. To da je neki reditelj montirao, to ne bi tako sve ispalo. Marija je zapravo jedna predivna osoba i morala je biti zapažena od svih. Naravno, ovakav glas se brzo širi i još brže je stigao i do njenih starešina. I kad god je bila neka veća frka u gradu, zapravo neko dešavanje tipa održavanje neke utakmice ili tome slično, Marija je radila. Iako nije bila njena smena, znali su da se ona neće buniti zato što voli da radi i ako joj ne bi smena stigla na vreme, Marija bi ostala sve dok treba. Znala je da radi po potrebi službe i ceo dan. Da li je to minus 15 ili plus 35, zato što je obožavala policijsku uniformu i taj posao. U tom periodu Marija je imala i dečka Žarka, o kome mi ne znamo mnogo, ali ona je bila zaljubljena u njega, stalno je bila na vezi sa svojom mamom i sa tatom, pričala je kako nema nameru da se vraća sa nekom prekomandom za Majdanpek, jer je za rad u Beogradu podržava i njen dečko i da ona planira da zasnuje porodicu ovde u prestonici. I majka Slavica i otac Sima su je podržali u toj priči i ona je nastavila sa radom i životom u Beogradu. Međutim, gde je tačno Marija živela u tom periodu u Beogradu, ja doduše sada i nisam u toku kako sve to funkcioniše, ali po nekom nepisanom pravilu, kako je to funkcionisalo ranije, a ubeđen sam da i danas, Marija kao devojka, kao policajka koja je tek počela da radi, sigurno je bila smeštena u neki samački policijski hotel za pripadnike MUP-a. Najveći samački hotel, i to baš za saobraćajnu policiju, u Beogradu nalazio se na Bežanijskoj kosi. I s obzirom da su počele da rade i devojke, pretpostavljam da je jedan deo tog ogromnog hotela preuređen za potrebe i korišćenje mladih koleginica koje su počele da rade tih godina u policiji. One su tamo imale sve obezbeđeno. To su dvokrevetne sobe u kojima ima i ishrana,
oko hotela su lepi sportski tereni i najverovatnije da je Marija u tom periodu dok se zabavljala sa svojim dečkom Žarkom bila smeštena u taj hotel ili u neki od sličnih policijskih hotela u gradu. Marija je od samog trenutka kada je došla u ovaj grad zavolela Beograd svim srcem i dušom, a i Beograd je zavoleo nju. Marija je zapravo stekla široki krug prijatelja koji su poticali iz svih društvenih sfera ovog grada. I najverovatnije po tim policijskim hotelima gde je bila smeštena Marija, ona je upoznala i Dragana Jaramazovića. A ko je zapravo bio Dragan Jaramazović? Dragan Jaramazović je bio momak, policijski službenik, rođen 1980. godine u Subotici. On je u ovom gradu i odrastao, a kasnije završio policijsku školu i raspoređen je na rad u gradu Beogradu. I to ne bilo gde, nego u policijsku brigadu grada Beograda. To je posebna jedinica policije koja služi za održavanje javnog reda i mira na velikim skupovima. Da li su to demonstracije ili recimo koncert neke velike rock zvezde kao što je Sting ili kao što su Rolling Stonesi, da li je to neka velika fudbalska utakmica ili bilo koji skup, policijska brigada mora biti prisutna. I Dragan Jaramazović je radio u ovoj brigadi i to ne bilo gde, nego u operativnom centru ove brigade. To rade zapravo oni najsposobniji pripadnici brigade. Ne u smislu najsposobniji da su oni sada supermeni, nego to su ljudi koji treba u datom trenutku da donesu pravu odluku u roku od 1 sekunde. Znači, u odsustvu komandanata i drugih starešina, oni menjaju iste i održavaju komunikaciju sa koordinatorima obezbeđenja koji su na terenu. Bez obzira da li su u pitanju konjanici ili recimo momci za razbijanje demonstracija, takozvane kornjače. Inače, Dragan Jaramazović, kao i svi pripadnici brigade, bavio se nekim sportom. Oni obično vole praktično streljaštvo, jahanje, bave se skijanjem i igraju fudbal. Ovi momci su takođe poznati i po mnogim drugim ekstremnim sportovima kao što je recimo ronjenje, zatim voženje kajaka. Neki se bave i padobranstvom. Biti u ovoj policijskoj brigadi zapravo je privilegija i oni su u toj hijerarhiji policije negde između pripadnika onih najelitnijih specijalnih policijskih brigada kao što je SAJ i žandarmerija i recimo interventna policija koja je na nivou grada iz 29. novembra. Međutim, Dragan je voleo prirodu i voleo je sportove koji su vezani za prirodu, pre svega pecanje i vožnju bicikla. On je maštao da jednog dana učestvuje na čuvenom Tour de France-u. Evo macane, pa ti si u punom gasu, ne. All inclusive sve. Sve, da. Dok dete spava, tata vežba. Ajde osmeh jedan za Facebook. Jaramazovići su uglavnom svi sportisti. One koje sam ja uspeo da pronađem preko društvenih mreža, svi su poznati sportisti u svojim mestima, koji uglavnom žive na severu Bačke. Dragan, pripremajući se za te neke velike biciklističke trke, učestvovao je na mnogim manjim trkama. I na njegovu žalost, ništa posebno nigde nije ni postigao. Ali on je verovao u sebe i kupovao je uvek
najbolju biciklističku opremu, koja je naravno preskupa, a takođe i kada bi išao na pecanje, on je kupovao najbolju ribolovačku opremu. Ovaj čovek je bio perfekcionista i on je to voleo sve onako da složi i da čuva na određenim mestima. Čak mislim da je tada, još u najranijoj mladosti, počeo je da pokazuje znakove OKP-a, koji se mnogo učestalije javlja kod muškaraca nego kod žena. Dragan je imao zapravo jedan veliki problem u svom životu. On nikada nije upoznao svog oca. Neki pripadnici policije čak i pričaju da je Dragan odrastao u domu za nezbrinutu decu. Sad, ja stvarno, da budem iskren, naravno, ne želeći da uvredim nikog ko je odrastao u tim domovima, jer naprotiv, upoznao sam profesore fizičkog vaspitanja koji su odrastali u domovima za nezbrinutu decu. Upoznao sam i jednog vrhunskog hirurga iz Niša koji je odrastao u domu za nezbrinutu decu. Ali nisam upoznao ni jednog pripadnika policije, niti oficira, koji je odrastao u takvim uslovima. Da li je Dragan iz doma kasnije angažovan za policijsku školu u Kamenici, ja to ne mogu da tvrdim. Ovaj mladić je završio policijsku obuku i našao se u jednoj od najelitnijih policijskih uprava MUP-a Republike Srbije. Znači u policijskoj brigadi grada Beograda. Kada je upoznao Mariju Branković, Dragan je bio fasciniran njenom lepotom. Te 2013. godine i on se dopao Mariji. Počeli su da se zabavljaju, a kasnije počeli su i zajednički život. Doduše u iznajmljenom stanu. Ovaj mladi i lepi par ubrzo dobija svog sina jedinca Iliju. I od prvog trenutka kada je Dragan uzeo svog sina u ruke, on je toliko postao vezan za njega da je to prosto bilo neverovatno. Naravno, njega je volela i majka Marija, ali Dragan je toliko postao vezan da je smatrao da njegov sin treba da bude sve ono što on nije mogao da ostvari u svom detinjstvu i u svojim maštanjima. To njegovo obožavanje sina se odlikovalo nekakvom narcisoidnošću. On je postao ubeđen da taj dečak mora da bude drugi on. Doživljavao je malog Iliju kao sopstvenog klona, a ne kao posebnu osobu i kao neko sasvim drugo ljudsko biće koje može da ima sasvim drugačija shvatanja života i interesovanja. Ajde, ljubav prema sportu i prema fudbalu, to je okej. I Marija je, i još kao devojčica, obožavala fudbal. Kasnije, po dolasku u Beograd, redovno odlazi na svaku fudbalsku utakmicu fudbalskog kluba Crvena zvezda. Marija je obožavala Zvezdu i bila je vatreni navijač Zvezde. Takođe, i Dragan je obožavao Zvezdu. Smatrao je Bog na nebu, zvezda na zemlji. Tu ljubav je normalno preneo i na svog sina Iliju. I Ilija je zavoleo fudbal. I to je okej. Smatram da svaki normalni dečak treba da voli fudbal, košarku, jer deca moraju da se bave sportom. Kako bi naučili šta je zapravo odgovornost, izdržljivost, disciplina. Međutim, Dragan smatra da sada mali Ika treba da obožava i pecanje, zato što on voli pecanje. I smatra, ako je Ilija moj sin, normalno je da voli i on takve stvari. I onda vodi dete tamo po nekim kanalima, sada se ova riba ovako peca, ona riba se onako peca, onda ribu puštamo nazad u vodu.
zamislimo želju, a glavna želja je da Zvezda pobedi Partizan. Na kraju je došlo jedno lepo, mislim lepo, svaki šaren je lep na svoj način. Mali, lep, borben. Sad ćemo da ga pustimo kao i sve. Prvo da ga ljubimo. Ajde. Ajde. Opa. On je koristio svako svoje slobodno vreme da odvede sina tamo negde na neki kanal gde je on pecao i da po ceo dan provede sa sinom, a u celu tu njegovu rekreaciju sa detetom nije apsolutno bila uključena majka. I ja smatram da je tu Dragan pravio veliku grešku od samog početka. Jel imaš taj? Ništa. Nema šarana. Ajde, bori se. Vrti sad malo, vrti blinker. Hej, vrti, nemoj da vučeš, vrti. Ne slikam, ajde vrti. Što se tiče biciklizma, od rođenja svoga sina, Dragan prestaje da se bavi biciklizmom i rasprodaje svu svoju skupocenu opremu. Iako ga je žena Marija za biciklizam itekako podržavala. Mada je znala da on tu neće ništa značajno uraditi, pružala mu je apsolutnu podršku, zato što ga je volela. Čekaj, to je video snimak. U formi si, nema šta. I evo pripreme za Tour de France. Međutim, Dragan sada počinje da se bavi nekom drugom slobodnom aktivnošću koja baš i nije za neku pohvalu. I za običnog čoveka, a kamoli za pripadnika policije, Dragan počinje da se bavi, naime, sportskim klađenjem na takozvanim nameštenim utakmicama i čak javno daje objave kako je dobio lovu na nekom sigurnom pogodku i hvali tamo neke prognozere koji su mu dali taj tip. To je javno objavljivao i svi mi znamo da ti koji nameštaju te utakmice zapravo to su faktički organizatori lažnog klađenja. I njima su potrebni ljudi koji se bave bilo kojim javnim poslom, to naravno može biti i pripadnik policije, ali i da uliva poverenje drugim naivnim igračima, takozvanim ovčicama, a on je u toj priči ovan predvodnik koji treba te ovčice da dovede vukovima na šišanje. I sada on kaže, ja sam dobio 500.000 dinara na tip koji mi je dao Pera Perić. I onda javno se zahvalim Peri, Pero, svaka ti čast, evo za one pare koje sam dobio od tebe, vodim ženu i dete na more, recimo u Egipat. I to je sada za nekih 100 ljudi koji prate dešavanja u toj određenoj kladionici pravi mamac. Da bi on sada pokazao kako ima tu lovu, on stvarno dobije par 100.000 dinara od tih igrača koji nameštaju klađenje. Međutim, uslov je da on pokaže taj novac i da se bahato ponaša u njihovim kladionicama, koje u sastavu istih imaju elektronske aparate za kocku i naravno elektronski rulet. Dragan sada, pošto je dobio od bosova novac, on ga i potroši na elektronskom ruletu. A nepisano pravilo je da majka nikada nije klela svog sina zašto se kocka, nego zašto pokušava da se vadi kada ode u minus. Ja ne znam
ni jednog čoveka koji se obogatio igrajući elektronski rulet. Svi su otišli u minus i u velike dugove. Neretko su na kraju bili primorani da pozajmljuju veće količine novca i od zelenaša. Tu počinje velika problematika. Dragan je bio dobar policijski službenik, kažu vrlo inteligentan, dečko koji obećava, ali kocka ga je odvukla u živi pesak. Što više je pokušavao da se čupa iz istog, sve je više propadao, a da on to nije ni primećivao. To njegovo propadanje koje on nije primećivao, primetila je njegova supruga Marija. I počele su sve češće svađe između njih dvoje. Oni su, naime, imali i različita politička uverenja. Marija Branković, njegova supruga, bila je ekstremni levičar, dok je Dragan bio desničarski orijentisan. Sama ta različita shvatanja ne mora da znače da između dvoje mladih ljudi ne može da postoji ljubav, ali to je bio jaz koji se sve više i više širio između njih dvoje. Verujem da je Marija na sve moguće načine pokušavala svog muža da dozove pameti i da ga ubedi da prestane da se kocka i da ne troši velike količine novca na nešto što ne postoji. A on je upravo to radio. Pokušavao je da pobedi električni rulet. Mislim, totalno ludilo. I zapao je u velike dugove. I naravno, zelenaši su ga jurili. I sada on bi od jednog uzimao da bi drugom vraćao. A od onog što uzme da bi ovom vratio, uzme malo više kako bi imao za kocku, računajući zaradit ću sada velike pare, na kraju će i meni da se posreći, pa ću sada ne samo da vratim, nego ću još i dokazati Mariji kako ja znam da pravim pare. On je pravio samo problem koji nije imao rešenje. Iako je Dragan pokušavao da deluje kao čovek koga ne muče finansijski problemi, glumio je onako hladnokrvnog baju, generalno su ga ovi problemi itekako mučili. I zapravo nije mu bilo svejedno što je uzimao i presipao iz šupljeg u prazno. Čak i jednom, dok je bio u jednom velikom marketu, on je kupio jedan proizvod i pogledajte šta on kaže. Muči vas depresija, nedostatak novca, gazi vas more problema. Ne očajevajte, samo za vas u višenamensko uže za svega 139,99 dinara. Da li je vama ovo normalno? Zvuči kao šala, ali nije šala. To izgovara jedan pripadnik policije, službenik policijske brigade. Čovek koji je zadužen i koji je pod zakletvom da spasava tuđe živote. On daje savet ljudima da ako imaju neki problem, reše ga na najjednostavniji način. Jedan od najvećih problema Republike Srbije je taj što se nalazi u samom vrhu zemalja Evrope po broju samoubistava. Prošle godine imali smo 1400 samoubistva i to od toga 60% upravo vešanjem. I sada da ovaj savet da je pripadnik neke satanističke sekte, ja bi to razumeo, ali pripadnik policijske brigade da ovako nešto objavi na društvenim mrežama, treba da ga je sramota. I ne samo to, nego se čudim kako njegovi pretpostavljeni nisu protiv njega pokrenule neki disciplinski postupak. Pa čak i da ga suspenduju. To je bruka i sramota. Ne samo za ovog čoveka, nego i za ceo MUP. Zato što on nosi njihovu uniformu i oni kroz njega gledaju policajca, a ne običnog čoveka. Pretpostavljam da i Marija kada je videla ovu njegovu objavu, bila je u totalnom šoku.
Siguran sam u to. Znajući koliko Marija voli ljude, koliko voli ljudski život i koliko ga ceni, garantujem da je ostala bez teksta. Sva sreća što tada mali Ilija nije znao da čita, da vidi šta mu tata objavljuje po društvenim mrežama. Jer i Ilija je imao dušu svoje majke i znao je da voli i da pati. To je ona duša koja zaista nešto vredi. Međutim, Dragan nije hteo da skine tu objavu i smatrao da je to onako baš smešno. Samo mjesec dana kasnije, Dragan, Marija i Ilija odlaze na more. Sam mi lupila ma také páčo. Sali baba. Sad smo kao migranti na ostrvu Paradajz. Ili idemo na Paradajz ostrvo. Rajsko ostrvo. To bi bilo to. Idemo na Rajsko ostrvo. Na tom letovanju njih dvoje su pokušali da poprave stvari u njihovom braku i to je delovalo kao da će tako i biti. Međutim, po povratku sa mora, Dragan je odmah otišao u kladionicu i krenuo je jovo nanovo, iz šupljeg u prazno. Iako je ovaj čovek rekao samom sebi, kada je dobio sina, da će biti najbolji otac na svetu, zato što on nije imao oca, ovakvo njegovo ponašanje pokazuje da je njemu zapravo u životu bio samo bitan on. On je dovoljan sam sebi i smatrao je da i taj sin postoji radi njega, a ne da on sada kao otac treba da obavi misiju odgajanja tog sina i vaspitavanja. Kako je on mogao da bude uzoran otac svom detetu ako nije izlazio iz kockarnice? Apsolutno nemoguća misija. I sada Marija, pošto je shvatila da njenom suprugu nema zapravo leka i da nema spasa njenom braku, ona je odlučila da tu agoniju skrati. Ali Dragan, najverovatnije preko svojih veza koje je stekao radeći u policijskoj brigadi, odlučio je da napakosti svojoj supruzi Mariji i da on dobije starateljstvo nad detetom. I to je upravo i uradio. Imao je bolje veze, napravio je od svoje supruge neku ženu koja je opasna za to dete, čak ju je i prijavio za nasilje u porodici, da je navodno ona nasrnula na njega. Ja ne znam ni jednog pripadnika posebne jedinice policije kakva je brigada, a da ga tuče supruga. To još nisam čuo. A ovaj čovek bez imalo stida i blama to prijavljuje sudu. Najverovatnije njega to savjetovao neki advokat iz tih kockarnica i dao mu je savjet koji je on prihvatio, a to je zapravo bio pakt sa đavolom. I on je svesno ušao u tu priču. Prijavljuje ženu za nasilje, čak je tražio da se Mariji zabrani prilazak Draganu kako ga ne bi ugrozila. Zamislite vi tu scenu. I naravno, njoj je bio zabranjen prilazak Draganu. Marija u jednom trenutku ne samo da je prekinula svoju vanbračnu zajednicu sa suprugom, nego u jednom periodu čak nije ni znala gdje njen suprug stanuje sa detetom. Posle toga su oni malo izgladili odnos, dogovorili su se da dete bude nedelju dana kod njega, a nedelju dana kod Marije. Međutim, Marija je vremenom zapala u neke finansijske probleme,
čak je morala da otkaže i svoj stan gde je stanovala. Stanovala je kod nekih svojih prijateljica, a neretko je spavala i u policijskoj stanici gde je radila. Zapravo u saobraćajnoj policijskoj stanici Zapad. Ja verujem da je njen suprug nju primorao, a da to niko nije ni znao, da ona uzme neke kredite i pozajmice kako bi dala njemu, tobože za dete i za sve što treba, a da je on isti novac koristio da vraća svoja dugovanja zelenašima i naravno da bi se i dalje kockao. Ona je to čak i javno pričala da je on više puta zvao za ovu pozajmicu te za onu koje je ona, kako je znala i umela, nabavljala od svojih prijatelja i prijateljica, davala je njemu misleći da na taj način ona ne daje novac svom bivšem suprugu, nego svom detetu. Međutim, on je taj novac koristio kako je koristio. Dete se njoj nikad nije ni žalilo da ono trpi neki vid nasilja ili zapostavljanja od oca. Naprotiv, on je dete stalno vodio sa sobom, objavljivao je zajedničke fotografije sa zvezdinih utakmica na svom profilu. Svi su mislili kako je on uzoran i dobar samohrani otac i čak su ga i hvalili. Idemo, slavi se rođendan. Kasni se zbog korone. Napolju je masa, ne brinite, bit će ljudi. Ima još pola sata. Mali Ilija je naravno umeđu vremenu pošao u školu, bio je odličan đak, završio je 1. razred, završio je i 2. razred i pri završetku te 2. godine dešava se ona tragedija u Ribnikaru 3. maja. Svi znamo šta se tamo desilo i koliko nas je sve to potreslo. Još uvek ne možemo da zaboravimo ni jednu suzu koja je prolivena za tom decom. I dalje patimo za onim što se tamo desilo i neretko pustimo opet koju suzu. Ovaj događaj ne samo da je potresao nas starije, on je uticao i tekako i na decu, između ostalog i na malog Iliju. Ilija Jaramazović jedva je dočekao kraj školske godine. Pošto je završio uspeh sa odličnim, majka ga je pitala: Iko, šta želiš da ti mama kupi? Hoćeš li novu fudbalsku loptu? On je rekao: mama, ne treba mi ništa, bitno je da sam živ. I važno mi je da sam preživeo ovu školsku godinu. Onda je rekla: Ilija, pobogu dete, o čemu ti to pričaš? Pa vidiš mama šta se desilo ovoj dečici u Ribnikaru. To može sutra i meni da se desi. Majka je bila u šoku. Zagrlila je svog sina i rekla je: sine, nemoj se plašiti, završena je školska godina, a to se više nikada neće ponoviti. Čak je i sam predsednik rekao da će policajci čuvati škole i vi ćete biti bezbedni. A na kraju krajeva i tvoj tata je policajac i ti nemaš čega da se plašiš. I Ilija se prvi put posle nekoliko dana nasmešio. Pustio je ponovo suze za onu dečicu iz Ribnikara, zagrlio je svoju mamu i rekao je: mama, ipak sam ja srećan što imam tebe kao majku koja ćeš me štititi, a imam i oca policajca koji me voli i koji će me štititi od svakog zla. Ali ne samo mene, nego i sve moje drugare iz odeljenja. Ilija je tog dana bio najsrećnije dete na svetu. Osjećao se sigurnim. Ima majku policajku, ima oca policajca. I smatrao je svog oca super herojem. U svojoj
prepametnoj maloj glavici i u svojoj malenoj čistoj duši mali Ilija nije primećivao da se njegov otac sve čudnije i čudnije ponaša. Da vodi neke duge, čudne razgovore sa nekim nepoznatim ljudima i u toku dana i u toku noći i koji traju u nedogled i da se stalno spominje neka lova. Lova i lova. Njegov otac je bio u teškim problemima. On više nije mogao da pozajmi novac ni od koga. Niti od zelenaša, niti od prijatelja. Zato što je svima dugovao. On je bio u jako teškim dugovima. Najveće dugove je imao u kockarnicama, koji su iz dana u dan rasli sa kamatama. Dragan nije imao rešenje za izlaz iz ove krize. I smislio je izlaz na najgori mogući način. Ono što je pre par godina savetovao nekim ljudima, odlučio je da on sprovede u delo. Zapravo i njegova dijagnoza OKP učinila je svoje i on se našao u onom procentu ljudi koji na način koji je malte ne žigosan od svih religija kao najveći smrtni greh odlučio da ispliva na površinu i da se spase, da ode u neki drugi svet. I da ne budem sada pogrešno shvaćen, ako je tako rešio, trebao je to i da uradi, ali da na taj put ne vodi nikoga, ponajmanje ne onog koji ga je najviše voleo na svetu. A Dragana Jaramazovića niko nije više voleo od njegovog sina Ilije. I u svom iznajmljenom stanu na Banovom brdu on je uspavao svoje dete i dok je ono navodno spavalo, on mu je iz službenog pištolja pucao u njegovu prelepu dečju glavicu. Dok je mali anđeo spavao i ne sluteći da će ga otac monstrum poslati tog trenutka pravo u raj. Mnogo pre vremena. A onda onim istim pištoljem koji mu je država dala da čuva tuđe živote, uzima i svoj život. On je jedna obična gnjida. Umesto da je dete dao svojoj supruzi, ako ništa drugo, bar ta nesrećna žena imala bi sada živog sina i imala bi 70% njegove plate koje bi dete primalo do svoje 18. godine ili do kraja školovanja. Zamislite da je on, ne daj Bože, bio jedan od onih 1000 veličanstvenih koji treba da čuvaju tuđu decu u školama i da mu je u tom trenutku nešto prslo u mozgu. Ja ne znam da li je on pokazivao neke gafove, da li je imao neke tikove tamo na poslu, da li su kolege primetile njegovo čudno ponašanje. Ja prosto ne mogu da verujem da pripadnici policijske brigade nemaju redovne preglede kod psihologa. Prosto ne mogu da verujem da čovek kome je povereno da vodi nekad akciju u kojoj učestvuje stotine njegovih kolega i čuvaju se životi hiljada i hiljada drugih ljudi, odluči da uradi ovako nešto monstruozno. Samo zato jer nije imao izlaza iz neke njegove finansijske situacije ili da bi se osvetio svojoj bivšoj ženi. Neshvatljiva priča. I desila se nekako u onom trenutku kada smo svi još uvek pričali da li je mali Kosta umno ispravan ili nije. Još uvek nijedan stručnjak nije dao svoje konačno mišljenje o tom detetu koje je uradilo nešto strašno. Ovaj događaj radi policajac na ne manje monstruozan način, čak i mnogo gori.
jer on je školovan, obučen i 21 godinu je pripadnik službe. Zapravo, pripadnik je policijske brigade, čiji je osnovni zadatak čuvanje tuđih života i ustavnog poretka. I zato im je dato službeno oružje i dobra plata na kraju krajeva. Ali nijedna policijska plata ne može da izdrži nadmudrivanje sa kuglicama u elektronskom ruletu. Policijska plata je namenjena normalnim ljudima, onima koji žele da žive luksuznim životom, a nisu nasledili velike pare od svojih roditelja, onda ne treba da traže službenu značku od države i oružje, nego treba da nabave sami oružje i neka budu na onoj drugoj strani i neka budu spremni da ostatak života provedu po zatvorima ili da završe u čituljama. Ovaj otac monstrum, kome je država dala sve i dala bi mu još i više kao samohranom ocu, odlučio je da na stranama čitulje stavi ne samo sebe, nego i svog sina, koga je navodno voleo najviše na svetu. Ceo Beograd je bio u šoku. I policija i ljudi. Svi su prepričavali od usta do usta i od mesta do mesta šta se desilo zapravo par dana kasnije na Bežanijskom groblju i kakva je to tužna sahrana bila. Došli su pripadnici policijske stanice Zapad da bi otpratili dete svoje koleginice na onaj svet. Mali je bio u belom sanduku. Svirala je muzika, ali to nije bio posmrtni marš, već je to bila čuvena navijačka pesma Crvene zvezde. I na nebu sada na koje idem ja, sija moja zvezda crvena. Uz ovu pesmu sahranjen je mali Ilija, a na njegov mali beli sanduk bio je stavljen šal Crvene zvezde. Mali Ilija je sahranjen u dresu i u trenerkama fudbalskog kluba Crvena zvezda. Takođe, stavljena je i jedna fudbalska lopta. To su kupili policajci policijske stanice Zapad. Celu sahranu i sve oko sahrane platili su ovi momci. Cela bežanijska kosa je pričala kako su imali sahrane i sahrane, ali takvu sahranu do tada nisu imali. Lelek majke je nadjačavao sve i čuo se malte ne do centra Novog Beograda. To je bilo srceparajuće. Majka skrhana bolom ne zna znači za sebe i više vremena i sada provodi na Bežanijskom groblju nego što je posvećena svom poslu. Ja i ne znam da li će moći više ikada da radi kako treba. Ova žena je uništena. Ova žena koja je nekada bila simbol saobraćajne policije na beogradskim ulicama, doživela je strašan udarac sudbine uz pomoć svog supruga monstruma. Ova žena je hrabra žena i ja verujem da će se ona vratiti ne samo u službu, nego u život, jer ona to i zaslužuje. Ona mora da živi, mora da da svojim uzorom hrabrost drugim majkama koje su nesrećno ostale bez svoje dece. A njen sin će sve to vreme čekati u raju i možda će igrati fudbal
sa anđelima. U istom onom dresu u kome ga je majka ka njima i ispratila. I ja se nadam da u ovom trenutku mali Ilija je zaista u raju, kao što se nadam i duboko verujem da duša njegovog oca gori u zadnjem krugu pakla i da Bog da nikada ne izašao iz njega. Dragi prijatelji, ja sam o ovom slučaju rekao onoliko koliko mi moje emocije dopuštaju. Možda sam trebao da još mnoge stvari kažem o svemu ovome, ali verujte da mi nije lako. I mnoge sam stvari možda i propustio. Međutim, morate znati da mene ovaj slučaj muči od dana od kada se desio. I ja sam ovo morao da vam ispričam i da ovu priču sa vama podelim. Jer vas smatram delom moga tima i zato vas molim da, kao i dosad, u svojim komentarima napišete mišljenje o svemu ovome. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.